U Kragujevcu je obeleženo 5 godina rada regionalnog udruženja Šumadijska rakija, koje okuplja 29 destilerija i predstavlja pravi primer uspešnog udruživanja vrhunskih profesionalaca u svom poslu. U Kragujevcu je, zahvaljujući saradnji institucija, stvorena veoma povoljna klima za ovo napredovanje udruženja, koje ima i velike zasluge za povećanje ukupnog izvoza rakije iz Srbije. Ovom prilikom je izabran i novi predsednik udruženja Aleksandar Stanković, vlasnik destilerije i vinarije Podrum Pevac. Velike zasluge za dosadašnje uspehe pripadaju dosadašnjem predsedniku Goranu Mijailoviću, koji je besprekornim i posvećenim radom unapredio udruženje koje je postalo primer za mnoge i van granica Srbije.